Emina, ako vam kažem dobar dan, malo će da zvuči ironično s obzirom na to da ste spojili i noć i dan u nastojanjima da koliko toliko u ovakvim vremenskim uslovima uspostavite relativno normalan život. Ja sam bio sada na trgu, mnogo vaših radnika, trotoari su očišćeni. Ono što me malo nerviralo to je da čistite pred nekim prodavnicama gdje treba ljudi sami da čiste i tako dalje. Ali ajmo od noćas. Vidim ovdje, snimio sam, nema ni jednog vozila, samo su smećari. Nema, apsolutno sve ekipe su na terenu od sinoć od 9 sati, znači čisti se grad, sela prvog prioriteta. Sinoć je bačena so u gradu. Od jutros su 4 ekipe otišle znači na putnim pravcima prema Barije Čifliku, prema kako beže? Nema veze, se sjetiš. Činiglavci, tamo Držina, Petrovac. Prema jezeru isto otišla ekipa. Kružni tok. Kružni tok se redovno čisti, kao grad. Ima li negde zastoja? Sad sam vas slušao, neko vam traži so, neko traži pomoć, što su ekipe sa terena? Pa so traže uglavnom ova prigradska naselja gde ima ovih uzbrdica. Oni se sami organizuju, bacaju so ručno, da nema poledice. S obzirom na to da je bilo vetra, sad je malo stalo i sad će biti minus dublji, što ne odgovara, sa druge strane je dobro što nema snega. Da li bilo negde nekih zastoja, incidenata, da su vaša vozila zastala negde? Koliko ja znam, za sada ništa, niti je saobraćajna policija nešto intervenisala, da ima nekih udesa ili ne daj Bože, sve je... Ne, vaše vozilo da su zastale negde zbog snega, nameta? Nema za sada, sve je pod kontrolom. Za sada nema, držite pod kontrolom. Naravno. Pa, jel možemo kažemo nekakvu cifru, koliko ste ljudi podigli? Vidim i parking servis je na terenu. Ma, apsolutno, sva mehanizacija i svi ljudi su na terenu trenutno. Samo radnici u kancelarije. Samo oni. Tako reći. Da. Dobro, za sada grad, makar ove glavne ulice, izgleda potpuno, da tako kažem, za ove uslove normalno. Za par sati još jednom ćemo preći grad raonicima, bacit ćemo još jednom so, zato što najavljuju u narednih 2-3 dana baš niske temperature, moramo da bacimo so. I ovom prilikom samo da kažem da svi ljudi, naročito vozači i učesnici u saobraćaju, znači, apsolutni oprez. Ne moraju baš vozilima da izlaze svi? Naravno, ne mora. Ko može? Ove sporedne ulice? Sporedne ulice se čiste, naravno, čiste se. I sinoć smo čistili ova prigradska naselja. Imamo skip, imamo bobcat. Tu gde ne mogu veći kamioni, idu manja vozila i čiste sneg. Za trg svaka čast kako ste očistili? Puno ljudi je na trgu. Zdravo.